Došao si, Švalerčino? Jesam, druže Zdravko. Kurvaru? Priznajem, druže Zdravko. Pičko ljube! Više nego išta. To nisam. Da izvinite... Znaš li ti, Riđo, jedna, koliko ti štetu činiš našem komunističkom pokretu? Nemam pojma, niko me ništa ne pita, samo zovu kad su neka izjašnjavanja, glasanja. Nemaš pojma, jeli? Pa ja ću da ti kažem. Veliku, ogromnu, nenadoknadivu. Šta ja mogu kad je to jače od mene? Ma nemoj, a mi ostali drugovi, mi imamo ratluk u gaćama. Mi nemamo to što ti nosiš među nogama. Ma imate vi, druže Zdravko, imate, ali kod mene je to... Nema li. Ima da se povinuš onome čemu su se svi povinuli. Mi u naše novo socijalističko društvo kokošinjac, a naše komunističke drugarice kokoške. A ti trčiš okolo pevat jedan. Kuhurićeš okolo i zaskakuješ sve od reda. A mislio sam da se ništa ne zna. Zna se, moj pišta, sve se zna. Uvek ima neko ko zna. Zar bi mi sunce državno pravili veliki sistem bezbednosti i sigurnosti, da bismo bili svesni da je intimni život najveći problem svi u nas, a pogotovo komunista. Dobro, druže Zdravko, nisu baš sve ove ženske bile organizovane, bilo je tu nečlanica. To se mene ne tiče. Mene interesuje ko si ti, šta si ti i šta radiš ti. Negdje, Boga ti, zaroćeš sva svoja junačka dela, sve što si postigao, da sve baciš ljagu zbog pičke. Da kažu drugovi, eno ga, ženskaroš. Nabio se ženama među noge, ona mu stvarno vrh glave izbila, pa pomanito. Zaboravio na sve, na obaveze, na moral, na članstvo, sunce ti jebem žareno, na članstvo si zaboravio. Druže Zdravko, pa da vam kažem, krive su i drugarice. Da mi oni ne daju, ja ne bi mogao... Krive su drugarice. Šta one mogu da učine? Mogu da zamislim kako ide. Vidi kada si. Samo ide, zc. To su da si ko bumbar. Bumbar, eto vidi, to je jedna lepa reč, ja odavno nisam čuo. Slušaj ti, da se razumemo nas dvojica jednom za svakda. Neću više jednu jedinu reč da čujem o tvojim jebačkim ispadima. Neću sebe da stavljam u nezgodan položaj braneći tebe pred drugovima i drugom gvozdom. Pa dobro, onda da ga odsečem. To najbolje, evo ovako, da ga odsečem. Ne traži partija od tebe da ga odsečeš. Ženi se, brat. Ženi se kao sav ostali svet, pa posle sa ženom radi šta ti je volja. Jednom ženom? A sa koliko bi ti hteo sunce ti jebem detinje? Jednom, naravno.